Ni umreti baš nije lako. Autotekstar Milan Bulić. Ni umreti baš nije lako. Eh, kad ja budem umro baš, baš ću umreti za inat. Umreću baš za inat sebi, a i drugima. Baš ću umreti i neće me biti nigde. A baš tada kada umrem, bit će smak sveta. I ja ću potpuno umreti do umiranja. Dobro, pitam se. Ako baš moram da umrem, da li posle svega uopšte moram umreti? Kada umreti, i onako nije lako, jer umiranje zahteva veliki napor, a ja nemam dovoljno ljudske snage da umrem pravo, da vam kažem. I stvarno, kada bi ja umro, pričat će se priče. Umro za inat sebi. Pretpostavljam da bi to umiranje bilo sigurno od silne ljubavi. Ne znam da li prema sebi, prema njima ili njoj, ali garantujem da bih od ljubavi opet umro, moj beli grde.